Inače, Nikoliću, rekao bih da je novinar imao sreće prisustvo u jednom, ajde da malo preteram, istorijskom trenutku, trenutku kada ova ogromna mašina dolazi na gradilište i ovo je jedan trenutak što se pak vašeg posla tiče koje je takođe bitno. Sreli smo se, da tako kažem, u pravom momentu na pravom mestu. Pa dobro, evo danas konačno krećemo sa bušenjem šipova. Trenutno ono što vidite u pozadini su još neki pripremni radovi, znači kompletna ova mašina Casagrande koja je teška negde oko 70 tona, trenutno se pozicionira na donju platformu gde treba da se buše šipovi i očekujemo u roku nekih sat i po vremena da krenemo sa izvodom šipova. A šta ona upravo radi? Pa ona, da kažemo, to je bager koji je prilagođen bušenju šipova, snimit ćete posle dole, postoji poseban jedan deo koji se zove lavirka, ona kači tu lavirku i koja hvata u svojoj čeljusti hvata ove čelične cevi i snimit ćete posle, znači vrši bušenja, odnosno iskup tih šipova. Ona faktički i nosi cevi, gura ih i buši. Tako je, i utiskuje ih u zemlju, a onda plus ide posebno jedan dodatak koji vrši iskup. I kako se vrši iskup, tako ova mašina dalje utiskuje tu cevi. Vidim ovde obeležene krugove. Da, to su obeležene gde treba da dođu šipovi na obalnim osloncima, a dole isto snimit ćete su obeleženi šipovi mesta gde dolaze šipovi na ovim srednjim osloncima. Rekli ste da će biti 8 šipova, ajde da se okrenemo da mi pokažete kako će da budu, gde. Znači ovde su 2 šipa i u pravcu ovde snimite osovinu, znači dole imamo još 2 šipa na obalnim i isto tako kao znači ovde 4 i tamo 4 ovde su 2 dole i kao sam pogledalo isto sa drugi strani. Pomenuli ste da će to potrajati ako sve ide svojim tokom, koliko dana? Pa, mi planiramo da se radi otprilike jedan šip dnevno, tako da planiramo da to u nekih narednih 7-8 dana bude gotovo. Vidjet ćemo danas kako će to da ide, zato što se nikad ne zna na što ćemo da naiđemo prilikom bušenja, ali znači dajde da ne prejudiciram nešto, vidjet ćemo u toku dana, ali u narednih 7-8 dana šipovi bi trebalo da budu gotovi. Širina šipova i koliko će ići u dubinu? Pa dubina šipa je na ovim obalnim stubovima je 9 metara. Ovde gde ste obeležili? Tu je 9 metara. A na ovim među unutrašnjim je 15 metara. Razmak šipova je nekako oko 6-7 metara, pa ne znam tačno. Ovo je... Da, ovo su te čelične cevi koje se zovu kolone. Ono dole što vidite zeleno, to je ta lavirka koja je u svojoj čeljusti hvata. Ove čelične cevi, ovo ovde ispred su, ovo montira se na ovaj kran, odnosno na onu dole cev i preko nje se vrši bušenje. I to ostaje ovo posle u... Ne, sve se to vadi, sve se to vadi. A unutra ostaje betonski stup sad? Da. Mislim, ove čelične cevi, kolone, ostaju u zemlji i kada se radi prilikom bušenja i kada se radi betoniranje, kako se vrši betoniranje, tako se te cevi izvlače.